Yummy, yummy. Devojčice ne treba tako da se ponašaju. Moraš se umiti. Ne želim to. Devojčice treba da se umivaju svaki dan. Kakvi su to nokti? Ne, ne, ne. Devojčice, nemojte tako. Važno pravilo. Uvek secite svoje nokte. Šta ti je sa kosom? Oj. Morate prati kosu. Sledeće pravilo za devojčice. Uvek češljajte kosu. Odlično. Spremna sam. Ne. Devojčice mogu koristiti samo malo šminke. To je važno pravilo. Hajde da to obrišemo. Veoma važno pravilo. Želim da jedem. Čekaj. Aha. Ne, Mija! Uf! Važno pravilo je da jedete zdravu hranu, poput salate i da pijete vodu. Šta ti je sa kičmom, Mija? Sledeće važno pravilo za devojčice je držanje. Ustani, moraš imati pravilno držanje. Veoma je lako, gledaj. Ups, Mija, takođe treba da čitaš knjige. To je veoma važno. Hello. Devojčice treba da budu pametne i lepe. Hajde da čitamo.